ja ipak moram da se vratim sa par rečenica na prethodnu utakmicu. To je prvo gostovanje na kom sam vodio ekipu i za mene nešto novo. Svaki poraz je bolan i neprijatan, međutim, gledajući širu sliku, nekad možete iz poraza mnogo više da naučite i da dobijete nego iz pobede. Nama je falilo nekoliko stvari, fudbalskih stvari na toj utakmici da bismo se vratili s bodovima. Ima neke stvari o kojima ne želim da pričam, koji su neka druga dimenzija i nisu za intervju. To je u vezi sa suđenjem, ali rekao sam da neću da komentarišem i tu se završava svaka priča. Mi nismo bili na nivou da se vratimo sa bodovima iz Milanovca i imali smo interni razgovor, nešto da se malo bolje upoznamo i da malo bolje presložimo i naše ciljeve i ambicije. I sutra je jako dobra prilika da pokažemo da smo nešto naučili iz prethodnog meča. I ja duboko verujem da grupa, stručni štab, igrači, da će iskoristiti tu priliku i da ćemo se vratiti na onaj kolosek iz prethodna dva meča, iz onih dobrih mečeva sa početka sezone. Verujem da će biti tako. U ekipi Sinđelića znamo sve što je potrebno, oni su imali dve pobede u prethodna dva meča, pobedili su na gostovanju Pazar. Opet kažem, to specijalno ništa ne menja u našem pristupu, samo ćemo se prilagodit ćemo se njihovom stilu u smislu da probamo da rešimo taj njihov niski blok kojem oni najčešće igraju, ili ako budu izašli visoko kao i Radnički i Bačka, mi imamo i za te stvari rešenja. Uvek ponavljam, ključ je kod nas, mi imamo rešenje u ovoj ligi za svaku ekipu, bitan je taj pristup, stav, mentalitet s kojim se izlazi na utakmice, ako bude kao iz prethodna dva meča kod kuće, verujem da ćemo biti radosni posle utakmice, da ćemo pobediti.